Yo soy el que su novio te... Kampus mora da zna svoje heroje. Odličan posao, momci. Čoveče, Dilane, naše slike su sada na oglasnoj tabli. Samo da znate, ovo su mi prijatelji. U šoku sam. Sada su luzeri i miljenici učitelja Maksa. Sve zahvaljujući Amini. Devojke, ništa posebno nisam uradila, samo sam pomogla da ostanu na kampusu. Amina, hvala ti što si mi pomogla da zadržim svoje prijatelje. Ne znam kako bih uspela bez tebe. Mogu da te zagrlim? O, Ponka, dobro. Sada me već stiskaš. Pusti me. Pa, Laura, šta kažeš o tome da izađemo? Ja i Dylan smo najpopularniji momci na kampusu. Čak i da si poslednja osoba na kampusu, nikada ne bih izašla sa tobom. Možda sa mnom. Ni sa tobom. Ako tako želite pobedu, nećemo vam je dati. Zato što smo mi cool momci. Mi ćemo pobediti danas. Da, kao pravi muškarci. Tupani. Okej, Google, kako se poljubiti sa devojkom? Ja nemam odgovor na to pitanje. Razmisli sam. Puzzle, šta za čak ne znaš li da se poljubiš sa devojkom? Ha, kao da ti znaš, nice. Društvo, imam super vesti. Moji roditelji odlaze iz grada i večera se skupljamo kod mene. Gledat ćemo horror filmove do jutra. A šta sa devojkama, hoćemo ih pozvati? Ma ne, ne pozivamo devojke. Samo će vrištati od straha i uništiti nam film. Čoveče, hteo sam da pozovem Molly i da je poljubim. A ja sam hteo da poljubim Polly. Ne, momci, tako neće funkcionisati. Ti ćeš ljubiti Molly, ti Polly, a šta sa mnom? A, bedak. Svakako, momci, ako želite da poljubite devojke, bolje da se igrate masnih fota. I ako se padne, poljubit ćete se. Da, ako se flaša padne na babla, zar moram njega da poljubim? Bez brige, Puzzle. Ako se padne na babla, samo ćeš završiti izazov. Zvuči mi cool. U redu, momci, uradimo to. Društvo, ja predlažem da nazovemo naš tim Vukovi. Jeste li svi zapamtili naš novi moto? Naravno, druškane. Ponavljao sam ga celu noć. Daj ponovi. Ako želite pobedu, nećemo vam je dati. Zato što smo mi cool momci. Mi ćemo danas pobediti. Hej, košarkaši. Šta je bilo? Šta jeste konačno naučili da rimujete? To nije rima, Tupane. To je naš moto. Kakav moto? Više kao pesmica. Svakako, košarkaši, samo da znate. Mi smo sada popularni na kampusu. Ako ne verujete, pitajte učitelja Maksa. Da, moji prijatelji su najpopularniji. Pa šta? Pa eto. Jesu li oni poludeli? Benz, jesi li video? Pokazali su ti srednji prst. Da ih uhvatimo i zaključamo u ostavu? Ne smemo da ih diramo. Jesi zaboravio? Ako učitelj Max sazna da smo ih i pipnuli, nas će zatvoriti u ostavu. Tupani! Društvo, danas se igramo masnih fota. Ako neko ne želi da se igra, može da ode. Super, znači svi se slažemo. Društvo, stigli smo. Igra još nije počela. Luzeri, što vi radite ovde? Niko vas nije pozvao. Da. Pa zapravo, mi smo najpopularniji na kampusu sada, ako si zaboravio. I mi dolazimo gde hoćemo bez pozivnice. Gubite se, luzeri. Dok ne odete, igra neće početi. Ma, nema veze, neka ostanu. Pa sada ćemo zavrteti flašicu. Na koga god se padne, mora da izvuče izazov. Ko ne uradi, daje poljubac. Nova pravila! Wow! Pa, ko će vrteti prvi? Ja ću vrteti prvi. U redu, ako se padne muškarac na muškarca, nema poljupca, radimo izazov odmah. Pa, Dance, tvoj izazov je da poljubiš Lauru. Wow! Ej, druže! To je samo izazov, šta ja tu mogu? Inače, društvo, ako se padne poljubac, moraju se poljubiti u centru kruga. Wow! Hajde! Idemo, Hajde, poljubac, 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 poljubac!
Densi, si li poludeo da poljubiš moju bivšu u usta? Vidjet ćeš ti kasnije. Jesi li vidjela kako je moj bivši gledao dok sam se ljubila sa Bensom? Aha. Sada je red na mene. Ooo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 
najbolji izazov. Kamil, nemaš sreće. Moraš poljubiti Mandy u usta. Uradi, druže. O, čoveče. Mandy nema ništa protiv. Zatvorite oči, svi zatvorite oči. Poljubac, ljubi, poljubac, ljubi, poljubac, ljubi, poljubac, ljubi, poljubac, ljubi, poljubac. Poljubac, poljubac, poljubac. Zatvorite oči. Ljubi, ljubi. Ne gledajte, ajde. Brzo. Okej. Okay. Idemo. Hajde sad ti zavrti. Babali, jesi li spreman da čuješ tvoj zadatak? Moraš poljubiti Poli. U usta. Poljubac, poljubac! Sada je Molin red. O ne, palo se na Moli. Ako sada izabere poljubac i ako Babal poljubi moju Moli, vidjet će on. Ovo postaje zanimljivo. Samo ne poljubac, samo ne poljubac. Hajde, Moli. Hajde. Sad, jel samo jedan papir? Daj da bude akcije, daj da bude akcije. O ne, dva. Otvori ga, otvori, otvori. To! To! Ko je kralj? Poljubi bliznakinje. Ne, ne. Hajde, hajde, ustani. Pa, hajde onda, poljubac. Moli, drži. Hajde na 3, 2, 1. 1, 2, 3. Ne, hajde. Ne, hajde, još jednom. Hajde! Idemo, 1, 2, 3! Šta misliš, druže, si video? Poljubio sam bliznakinje. I to je sve jer smo sada popularni na kampusu. A, Babal, sada si u problemu. Poljubio si moju Moli. Znaš gde ću ti staviti taj propeler? A gde? Amina? Društvo, ako je devojka izvukla devojku, onda se poljubac otkazuje. I onda ide izazov. Amina, tvoj izazov je da pipneš jezikom svoj nos. O, hajde, hajde, hajde. O, hajde, hajde. Još, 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 još. Još, nevjerovatno, druže, uradila je to. Amina, sada je red na tebe da vrtiš. Amina, sada ti vrtiš. Puzzle! Torbu, torbu, daj! Ajde, vadi brže. Čoveče, zašto se razlačiš? A, promenit ću. Ne, nisam vidio ništa, samo sam osetio. Pa šta? O, akcija! Akcija! Da, da, akcija! Bilo bi jako cool kada bi Puzzle poljubio mene. Pa, Puzzle, tvoj zadatak je da poljubiš Ponku! Hajde, druže, hajde, ovo će biti cool. Univerzum se složio! Poljubac, poljubac, hajde, poljubac, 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 poljubac. 3, 2, 1, Puzzle, sada ti vrtiš.
Benz. Pa kaži mi, šta je izazov? Jel Benz ili Dance? Pa ko je? Benz, pomozite nam da odlučimo. Jel Benz ili Benz? Benz, odlučite, da, hajde. Hajde puzzle, daj mi izazov. Benz, evo ti zadatak. Pokaži svoje gaće. Jel to uopšte sme? Stvarno, pokaži Benz, pokaži. Pa šta jesam pokazao? To je to. Ne, tako se ne računa. Pokazao je. Evo ovako treba. Još više. To se uopšte ne vidi. Gde si uopšte zabao svoj nos? Rekao si da pokaže gaće, ne da skine pantalone. Ja sam završio svoj izazov, a ti puzzle bolje definiši sledeći put. Sad vrtim. Nice! Kamil! Pa druže, hajmo u akciju. Okej, nice, tvoj izazov je da sedneš u krilo bilo kojoj devojci koja ti se sviđa i da ostaneš do kraja runde. Hajde, uradi. Da to bude neka random devojka. Ne. Da izaberem. I eci, peci, pec. Da, hvala puno, očigledni. Hajde, sedi. O, čoveče. Pa neću valjda na kolena. Da, baš na kolena. Da, sedi. Wow. I ostani tu celu rundu. Znači, sada ja vrtim bocu. I idemo. Da, super. U redu, daj mi izazov. Pa druže, moraš da daš masažu nekoj devojci celu rundu. To! Ja ću dati masažu Lauri. Druškane, samo ramena i vrat, ne više od toga. Možda još malo. Sam ću odlučiti. Wow! Ja računam na moj izazov. Dag, hajde, okreni flašu. Da, evo odmah. I to je Mandy. To je Mandy. Dobro, daj akciju. Pa ne može tako. Moraš sama da izabereš hoćeš li akciju ili poljubac. Hajde. Dobro. To je... akcija. E pa Mandy, dajem ti izazov da poljubiš Babla. Da! O čoveče, drago mi je da to nisam ja. Hvala ti puno, da. 3, 2, 1. Hajde, samo se poljubite već jednom. Da! Ja sam kralj žurke, ja sam popularan. Smiri se, Bubble. Jao, Doug, to boli. Možeš malo nežnije? Može. Doug, jesi ti poludeo? Runda je gotova. Sklanjaj ruke sa nje. Okej, moram da idem. Tako mi izluđuje. Doug, vidjet ćeš ti. Dylan. Stomu gromova. Poli, šta misliš, hoće li Dylan izvući poljubac ili akciju? Naravno, poljubac. Pa, izazov je. Baci svoj telefon u WC šolju. Šta? Hajde, Dylane, hajde, bacaj. Pa, zbogom telefonu. Fuj. A.
devojke, ako se flaša padne na vama, odmah birajte poljubac. Zato što sam ja najpopularniji na kampusu. Nadam se da ću dobiti akciju. Ne želim nikoga da ljubim. Valjda ću dobiti normalnu, laku akciju. Hajde, Laura. I imam akciju. To. Laura, a tvoj izazov je da odeš na centar kruga i da igraš trbušni ples. Wow. To je interesantno. Hajde. Ali ja ne znam da igram. Wow. Neka i Babel igra, siguran sam da on ume. Oh cool, Laura će igrati trbušni ples. Ti nećeš gledati to. Ani ti. Društvo, da me malo podržite. Od koje li je plesačica ovo naučila? Odlično pleše. Sada ja okrećem flašu. Ponka! Pa Ponka, evo tvog zadatka. Pozvaću učitelja Maxa na telefon, a ti ćeš mu priznati kako si stvarno zaljubljena u njega. Halo? Učitelju Max, ovde Ponka. Moram da vam kažem nešto jako, jako važno. Da, Ponka. Volim vas. O čemu ti pričaš, Ponka? Zauzet sam. S kim? Ko je to? U redu, hvala. Doviđenja. Ponka, glupa, glupa. Pa Ponka, nije vam suđeno. Izgleda da ljubav nije obostrana. Sorry. Ponka, sada je na tebe red. Max je to dobro podneo. Prestani da uperuješ ovom smeru i da govoriš gluposti. Pričaj to svojim prijateljima. Bila bih u šoku da je učitelj Max odgovorio suprotno Ponki. Sada ja okrećem flašu. Molly, evo tvog zadatka. Skini duk s puzzle bez ruku. Ohoho! To je žestoko, baš žestoko. Mogu samo zubima, jel da? Ma, možeš ti i nogama. O, čekaj. Ali kako će zapravo skinuti? Hajde, hajde, hajde. Ovo mi deluje previše prosto. Čini mi se da mi nije kak prvi da put da ovo skinem? Radi. Hajde, hajde. I bandanu je. Eto, uradila sam. Osvojila si to, nosi kući. Uzmi njegov duks. Društvo, ako vam se svidela igra, lajkujte video i komentarišite. I očekujte nove epizode. Ćao svima! Ćao!